I ćao drugari. Mi smo neozbiljni youtuberi. Da, i danas ćemo snimati reakciju na nekoj pesmu. Na jednu pesmu. Kao što vidite, Baka prasi teretana. Na nova pesma, imamo zašla to pre neka 3 prava dana. pesma. Da imamo našu reakciju, nikad nismo snimili reakciju. Ako vam se svidi ovo, stavite like i share. I zapratite nas na Instagramu neozbiljni youtuberi. I krećemo. Ostavit ću link u deskripciji, ali ozbiljno ovaj put, pošto to zaboravim stavno. Vrlo put ćete ne završiti. Ajde, krećemo. Ajde da krenemo. Odmah vidimo lepotu i tobline. Sviđa mi se guza. Guza pole. Opa, to ne sedne kod mene. Sad trčiš čovjek. Sam i fac. Moj moto, zdrava hrana teretana. Zato što se pumpam, smara me mama. Kaže, sine, što toliko jedeš? Od tih steroida nećeš moći da jedeš. Ja je ignorišem, stavim uranac za ručak. Danas sam belo i prebranac. Pompa i koku, nik mirava nije. Šprice u torbi za teretanu krije. Vatike pakuje. A dobro, devojko naša, brat. Nije se mene ne. Spredem u noge. Starosti sam stavio oko mene mu velete. Podignem ruku, pripadne me muka. Prilazi me pita, mala treba savjet, onesvestila se riba, pala je na parke. Pravim se lud kao da ništa bilo nije. Rastežem grudi, a na njima strije. Ležem na bench. Mogu bare da prijavim. Posle prve serije za Insta bacio sam fotku. 30 lajkova, zadovoljan nisam. Odlazim po topu i u ruku se špricam. Vraćam se još jači, vraćam se još luđi. Osjećam kako bitis postaje tvrđi. Ja mislim najbolji deo spota je njegove dve cure. Nastavljam da dižem, ne mogu da stanem, ne mogu da se zasjetim od ove zdrave hrane. Neka riba trice, blizu mene cepa, ne mogu da verujem koliko guza joj je lepa. Što ja nisam od pozadije, braj. Moramo da mi neke ribe za spot. Moramo. Osjećam kako mi se smanjuju muda, u rukama steroid, u glavi samo hustle. Ništa definicija, samo rad. Masu. Trsi. Kretina u mišićima 80% voda. Protein u šejkeru pijem uz BCA. Bitno je da miši tokom kardija ne opada. Svaki dan treniram kompleksni kucaju u luci. Mnogo dobre rime u četu kucaju. Dominiramo flow, hejteri mucaju. Mogu samo oni međusobno da se tucaju. Veja kilogram u sebe met. Nem nažalost ova pesma neće. I mi će krenemo u teretanu isto. A neće snimam pesmu. Lagano kada iza mene stoji institucija. Neću se, zašto bi snimali pesme teretana. Što ovaj snima pesmu, jesu da je dobre ribe ima. Ali to je to, brali. Če, nemoj prije. Dobro ljudi, nemoj prije bre, šta ti je bre, šta se shvati za tog numera? Ništa ljudi, ako... Šta bre? Baš si to uopće, ako nije, šta, ajde, Ne znaš kako se rade kaži. reakcija, brate. Šta kažeš za pesmu? Šta bi rekao da je? Pa šta kažeš? Ma ne znam, sviđa mi se. Mislim, Sviđa mi se riba. Ona treba da se zove... Teretana. Ne mislim na pesmu, nego treba se zove reakcija na ove lepe guze. Jao, kakva lepa guza. Da, ja mislim da je najbolji deo pesme. Sviđa mi se. Dobro. Pa, da kažem neku reakciju na pesmu. Šta da mislim kažem? Meni se sviđa guza. Ovo guza je guza. Da, to svi slažemo s tim, nego mislim pesmu kao pesma je odlična. Ali malo sam se zgadio na neke delove, ali... Ne znam. Dobro, jeste dobra pesma kad ona devojka rodi. Pa kada piše na curi što rade čučnjeve, pa... Mi da broj od je. Dobro bre. Da broj. Šalim se, nemoj da čuje Milica sad, ja najebo svega. Kada si ga najebo. Pozdrav za Milicu. Dobro. Šta to? Šta da vam kažem? Ništa. Šta ništa? Čekaj bre, malo dežuriš. Pa želim kući. Link pesmu bit će u deskripciji. Naravno, lajkujte video, šerujte, subscribeujte se. Jeste. I zapratite na našem kanalu. Ne znam šta pričam. Ne, samo pogledaj se nešto. Ništa. I... Ako hoćete da nam postavljate pitanja na neozbiljnom youtuberu, darite u komentaru. Da. I mi ćemo odgovarati... Komentar pitanja, a mi ćemo da... A mi ćemo da odgovaramo na pitanja. I to je to. Napišite u dopisu i... Ćao!